Na istočnom kraku koridora 10 otvoreno je za saobraćaj još 7,5 km autoputa u punom profilu, od čega 5,5 km kod Pirota i 2 km u blizini Dimitrovgrada. U saobraćaj je puštena novoizgrađena deonica između Staničenja i Pirota, kao i deo autoputa u zoni Kosine Gradinje na obilaznici oko Dimitrovgrada. Šef projekta Istok na koridoru 10, Dušan Mijuk iz koridora Srbije, je rekao Tanjugu da će do kraja ove građevinske sezone biti završen ceo istočni krak koridora 10 od ukupno 86,8 km. Mijuk je kazao da je u saobraćaj do sada pušteno nešto više od 60 km autoputa u punom profilu na tom delu koridora 10, a da je ukupno završeno oko 70 km autoputa u punom profilu. Radi se na završetku preostalih 12,5 km najteže deonice Bancarevo-Crvena Reka, a u toku naredna dva meseca biće kompletirani radovi i na završetku oko 4 km deonice Staničenje-Pirot. Paralelno sa tim biće završeno opremanje tri tunela na istočnom kraku koridora 10, Bancarevo, Sopot i Sarlah, naveo je Mijuk. On je rekao da je do sada od Crvene Reke do Dimitrovgrada gotovo kompletiran put. Mijuk je u ime Koridora Srbije i Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture poželeo svim učesnicima u saobraćaju sigurnu i bezbednu vožnju i srećan put.